Za sada sam više nego zadovoljen, zaista, pre svega odnosom kolega prema ovome što radimo, odnosom samo naravno pozorišta Pirot prema ovome svemu što radimo, posvećenosti, što je, kako bih rekao, potpuno razumljivo, jel? I to se ne dovodi u pitanje, ali ja kao autor svega ovoga zaista se radujem i saradnji sa kolegama ovde i publici koja treba da dođe polovinom oktobra da pogleda ovo što smo mi uradili. Komedija koja govori ne samo o ministarki, ne samo o načinu na koje funkcioniše pozorište u državi Srbiji ili bilo gde, principi funkcionisanja pozorišta su svuda isti. Mora da postoji neki živi čovjek na sceni i neki živi čovjek u publici koji je pristao na to da gleda, sluša i uživa u tome što taj čovjek na sceni radi. Već govorimo i o pozorištu Srbije u ovom trenutku, o svim nedaćama našeg društva, pre svega prepoznavajući one duhovite situacije, one duhovite nelagode koje mi svi imamo u svakodnevnom životu. To sam upravo hteo da vas pitam. Koja je razlika između klasičnog dela koje poznajemo, gospođu ministarku, i ovog dela koje ste, da kažemo, vi uradili adaptaciju teksta? Da, pa, naravno, gospođa ministarka Branislava Nušića, to je jednostavno klasika. To. Ja mislim da ne postoji iko ko je završio osnovnu školu, a da ne zna za gospođu ministarku, pa bogom i oni koji nisu završili ni osnovnu školu, a imaju više od 10 godina, verujem, da znaju sve o gospođi ministarki i o Branislavu Nušiću. Naša adaptacija se zasniva pre svega na tome što pokazujemo proces stvaranja jednog pozorišnog komada, koji je, barem onako kako smo mi zamislili, mi se bavimo procesom stvaranja predstave gospođa ministarka. Naravno, adaptacija same gospođe ministarke se pre svega odnosi na to da dolazi do čitavog niza skraćivanja, da scene iz gospođe ministarke proizilaze iz naših scena, iz naših situacija i čitava zavrzlavnost se zapravo i pravi oko svega toga šta je sve potrebno jednom pozorištu da bi spremilo pozorišnu jednu predstavu i u ovom slučaju kroz šta smo mi sve prošli da bismo spremili predstavu koja se zove kako smo spremili gospođu ministru. Da, pitanje koje se samo nameće, mi smo pričali o tome na konferenciji, pozorište i korona imali nekih pomaka, mada vi ste rekli da ste u suštini da su ljudi koji rade u pozorištu glumci, da ste vi sve vreme radili, je li tako? Da se ništa tu drastično nije promenilo. Promenilo se u smislu da smo imali gotovo 6 meseci funkcionisanja institucije bez krajnjeg proizvoda koji se zove pozorišna predstava. Dakle, mi nismo imali te susrete sa našom publikom iz puno razumljivih razloga, jel? Koji nemaju nikakve veze sa pozorišnom umetnošću, niti sa odnosom bilo koga prema pozorišnoj umetnosti, već zato što nas je korona jednostavno naterala da se ponašamo potpuno drugačije. A evo sada kako su malo popustile mere, kako smo svi mi kao društvo, u osnovnom kao i čitav svet, počeli da se navikavamo na život sa koronom ili pored korone, ili kako se to nekad popularno pričalo, u kohabitaciji sa koronom. Evo mi imamo i čitav niz situacija gde se poigravamo zapravo tom novom realnošću, kako se sad to popularno kaže. Da, ova predstava će biti specifična baš zbog toga što je nastala u takvim uslovima i premijera koja je zakazana za nešto manje od mesec dana, da, ako se ne varam, baš će biti i prezentovano u takvim uslovima. Dakle, tako specifičnost na svim poljima. Tako je. Ja imam očigledno taj neki raspored planete da uvek radim u Pirotu kad je neka čudna situacija. Tako da, eto. Ali, verujem da će i publika da uživa onoliko koliko smo mi uživali dok
dok ovo sve spremam.